Maja Marinković je gostovala u emisiji Pitam za druga i tom prilikom progovorila o odnosu sa Mensurom Ajdarpašićem, sa kojim je mnogi dovode u vezu nakon što su zajedno bili u provodu. Potom je iskoristila priliku da prokomentariše za drugare, kao i da potkači pojedine. Ispratila sam emisiju, bila je odlična, ovim putem pozdravljam Mensura, on je moj drug isključivo. Malo mi je bez veze što čim izađem sa nekim, odmah se dovodim u vezu. Mi se družimo, imali smo i u zadruzi dobru komunikaciju, ali on je tada bio sa Minom, a ja sam bila sa drugim čovekom, ako se on uopšte može tako nazvati. Rekla je Maja pa se osvrnula na aktualne zadrugare. Interesantno mi je bilo, ne mogu da kažem da se ponosim time, ali ulazak uz pesmu Favorito je objasnio. Fran mi je interesantan, on je kao neka bebica, ali ne u ljubavnom smislu, simpatičan mi je, iskren, takve ljude volim. Kristijan mi je zanimljiv, volim da ga slušam. Sanja, moja drugarica, je pre neki dan ušla. Ne mogu da kažem da mi je neko odvratan, ne mogu da sudim dok lično ne upoznam ljude. Mogu da kažem da mi je previše ta priča Aleksandra Nikolića, previše prosta priča, to mi se ne dopada. Ali to je na prvi pogled, dok gledam, možda bih imala drugačiju sliku da sam unutra.